Dobar, dobrodošli u moj novi vid. Nalazi se na mestu španske kuće, objekta koji je trebao da bude rekonstruisan pre 3 godine, pa pre 2 godine, pa prošle godine, svake godine se to prolongira. Ono što sam dobio kao informaciju, to sam došao danas, da se navodno čeka novac je prikupljen, tako da to više nije problem, da se čeka neka dozvola da bi mogla da se uredi kompletna kuća, bi morala da bude u izvornom izgledu kako je nekada bila. Navodno, prvi radovi bi trebali da krenu sredinom sledeće godine. Znači ništa od ove godine neće biti, naravno, kao ni ranije. U svakom slučaju, kompletno će biti rekonstruisan. Vidjet ćemo kako su izgledati kad se sve završi. Ovo, kao što vidite, za mene je trenutno jako, jako loše stanje. Zidovi samo što ne padnu sami. Nema ograda sa strane. Možda se uđe, treba zaštiti objekat sa svih strana. Generalno, 3 ili 4 prolaza ima gde možete da izađete, da uđete i tako dalje. Ja ne bih mogao da uđem ovde, naravno da to nije otvoreno, da nema vrata, kao što vidite ovde. E sad, drugi deo videa, naravno, posvećujemo radovima koji su bili prošle godine, koji su završeni na šetalištu od mosta Brankovog prema Beton Hall. Morate ipak da vidite kako to sad trenutno izgleda. I ranije sam rekao da je moje mišljenje bilo da je trebao grad da se dogovori sa Beograda na vodi i da napravi kompletno isto šetalište. Zašto? Sad ćete imati priliku da vidite kako to izgleda i šta sve ne. Poslednjih 300 mesta. Idemo polako. Znači do ovde imate jednu priču, kao što vidite, Beograd na vodi, njihovo šetalište, njihova promenada. Totalna jedna drugačija slika od naše. E sad zašto? Prvo što su kocke ostavili i dalje nisu postavili kocke ovako stoje, ja mislim već jedno godinu dana, ista priča, niko se nije setio dođe da završi ovo ovde, vidite ovo, kocke koje stoje naslagane, eno tamo, sa kontra strane lepo su naslagane na zid, to nema niko da odradi, ne postoje, ni dobra volja, niti bilo koliko to može završi, to završa u roku od jednog dana, pa kak jedan dan, to je za neke radnike pola sata posle, naravno. Druga stvar koja je vrlo bitna u ovom delu, to je da više ne funkcionišu stubići. Stubići za ulaz na ovaj deo ne funkcionišu. Evo vidite kako to trenutno izlazi. Zašto to sve propada? Propada zato što jednostavno nema više pomeranja. Kao što vidite, ovo više ne funkcioniše. Možda se uđe nesmetano i prolazi se kolima gde ne treba da se prolazi. Kompletan ovaj deo je uništen baš zbog toga što prolaze teški automobili i ovim delom se vozi nesmetno. Održavanje parka je onako i dobro i loše. Đubre na sve strane, to je ono što nikako nije dobro zbog nas samih, naravno, a i ljudi koji posećuju naš Beograd. To mora da se menja iz korena. Ovo je rađeno prošle godine, dekin ploče posljedne nove, pa su onda urađena još novije, jer je došlo do pucanja postojećih. E sad, naravno, vraćamo se na još bitnih delo. Kao što vidite, ovde su sada već počeli, zašto nema nadzornih kamera koje su bile predviđene, planom da će biti postojene. 20-ak nadzornih kamera je trebalo biti celom ovom dužinom. Onda su lepo počeli sada već da škrabaju, da žvrljaju, da pišu autolakovi itd. Ovo je bilo mesto gde ste nekada mogli da priključite mobilne telefone. Sve je iščupano, naravno. Opet, ni to nije dobro. Sljedeća stavka koja je ovde nezavršena, to je naravno osvetljenje. Osvetljenje nikako nije urađeno u ovom delu. Čak i ono što je bilo rađeno, oni su to iščupali, povadili napolje, da to više ne postoji. Evo ga, krucijalni dokaz, kao što vidite, za te stvari. Đubreta na sve strane. Ovde dolazi masa turista iz turističkih autobusa, izlaze, šetaju, dolaze, jer ovde ime stanica, naravno, i da ne pričam o brodovima sa leve strane koji pristižu, naravno, u glavni grad. I kad vide ovako nešto, prvi utisak kakav steknu. Steknu da to nije dobro. Creva, kao što vidite, sa svih strana vire, ne zna se zašto služe, ne zna se čemu. Nije nikako završeno ovo kako treba da bude završeno i šteta
jer ovo je jedno lepo šetalište uz Dunav i reku Savu, naravno što ovo mora da bude nešto što je najljepše oslikavanje pogleda sa reke, ali uvek ima ali. E sada, hiljade priča zašto je to sve tako. Evo, vidite, ovo je ono o čemu sam ranije pričao, imate otprilike desetak svetiljki možda koje funkcionišu, ovo je jedna od njih koja radi. Međutim, nasuprot, ova druga je totalno iščupana i nema je. Ovo je biciklička staza gde naravno treba da bude svetla, dolaze ljudi, voze bicikle, roleri prolaze ovuda, sve to mora da bude osvetljeno, ali nije. Ono što je lepo, što je odrađeno, naravno, to je ovaj deo stepenica koji je jako, jako lep oslikanje i to je jedan od lepših delova što se tiče šetačkog dela. Setili se da odrade to kako treba. E, sad ćete imati priliku da vidite zašto se urušavaju kocke i šta je problem kod svega toga. Prolaze kombi, prolaze svi. Eto, to je problem. Vidite ovde, ovo je iščupano, pa je ostavljeno. Ovo niko ne zna čemu to služi. Šteta je za nešto ovako što imate u gradu, da jednostavno masa ljudi prođe, to je prepuno noću. Preko dana, naravno, kad nije vrućina i tako ljudi šetaju, koriste ove stvari. 3-4 česme nedostaju, nemate deo, sad su postavili trafiku, su postavili da možete kupite vodu, recimo, to je prva trafika koja postoje na ovom delu, dobro je. Dobro je, naravno, i to što su odradili. Ali s ove strane nije ništa urađeno što treba da bude urađeno onako kako je planirano. Zato sam rekao da je možda bolja bila priča odmah na početku da se dogovore sa Beograd vodi naprave isto. Kamere nedostaju, nema mnogo kamera, kamere samo centralne na 3-4 mjesta snimaju izlazak iz luke i ovaj deo. Dole ih uopšte nema i onda jednostavno problem. Vidjet ćemo da li će se to uopšte nekako napraviti ili kako trenutno stvari stoje. Ovo će još dugo, dugo ostati ovako. Što se tiče samog ulaska, posle toga u ovaj tunel i tu ću nastaviti priču. Evo vidite, to je deo koji pripada Luki Beograd, pristanište. Ovde je situacija malo drugačija i evo firma koja je postavila svoju ekspozituru i na ovo mesto, naravno trafikica. Dobre da ima i to. Život na rekama, ljudi koji žive u gradu je vrlo bitan. Evo vidite, ovo je postavljeno, naravno to kao što i sami vidite ne funkcioniše. Evo. Eto, toliko. Kamenje na sve strane, razbacano, slomljeno. Da li je ovo deo koji ima godinu dana da je rađen? Pogledajte, molim vas. Komentar, ne treba. I ovde je trebalo da bude uređen prolaz, da se tunel odradi. Međutim, to se nikada nije desilo. Navodno je trebalo da bude za mlade umetnike, za pisce, za nadarene ljude, ali evo, ništa. Kao što sami vidite. I to je to. Kompletno dužinom do kraja. Eto, vidimo se. Loša poruka za nas. Jednostavno mora bolje, mora lepše, mora čistije, mora urednije, ali u tome moramo svi da budemo zajedno. Jednostavno ne može sve da spadne na
komunalnu policiju i tako je, ne mogu da sve odrade to što treba, jednostavno moraju tu i više nadzora, ako treba posle ljude koji će samo ovaj deo da gledati, ako ne može preko kamera da se to uradi i da bude jednom urađeno i čisto, da prođe neke godine kad to bude sve tako treba, onda je drugačija slika. Ali, eto, ima ti zašto iz prve ruke vidjeti kako to treba. Da, dugo sam želeo dođem ovde i napokon sam ugrebio vreme kada nije jaka vrućina da prođem ovde prošto. Hvala vam puno svima, ostanite i sutra na istom mjestu. Veliki pozdrav!